Ушто јаки чуровјеве. Ушто јак димјеве. Огори куќа е вемце лапот. Супали ово е вемце. Ушто јак димјеве. Ушто јак димјеве. Ушто гори човече. Је, вемци се стали наложили ово. Морда с неке гуме, брат. С неке из пластике, ма. Јебем ти што јак дим, брат. Ау! Се стали ово на лажено, јебем ти. Се стали ово на лажено, јебем ти. Ушто се загађује природа, јебем ти, лаве. Погледи какво ми загађење праве, јебем ти. Виж што ми тераю дима вама, брат. Погледи ово, брат. Ово не сам видо, брат. Се стали ово на лажено, јебем ти. Ушто јаки чуровјеве. Ушто јак димјеве. Огори куќа јебемте лапот. Супали ово јебемте. Ушто јак димјеве. Ушто јак димјеве. Ушто гори човече. Јебемти се стали наложили ово. Морда с неке гуме, брат. С неке из пластике, ма. Јебемти што јак дим, брат. Oh.